Sićo. Onak mi se, alo. Znači, Sićo. Alo. Prvo nećeš više prati suđe tamo. Veličanstvena. A to je za tebe maltretiranje što ne pereš. Veličanstvena. A drugo, bit ćeš usitnjen do mikrotom. Znači, ovo ti je moja posljednja opomena. Alo, alo, alo. Budeš li još jedan, jedini put. Indirektno ili direktno. Sloni se! Sloni se! Sloni se! Ja sad. Viče si normalno. Polira, vrati se. Ne polira, da mi se vratimo. Ja se dobro od toga. Pa ništa.